na kraju dana za Moto 30 Plus sa kraljem asfalta, sa kraljem ulice. Tako kažu, nisam ja rekao. Sa Goranom Gajićem, zvanim Gajsom, koji je, eto, sad nam ti pričaj, kak je to sve išlo ovih dana, tvoje viđenje, sve šta je, kako je, zašto je, i zašto te nismo vidjeli na startu, da. Pripreme su bile na najjače, motori su dečki slagali cijeli tijan, imali su ovoga, svi kvarova, ne znam od koga ne, došli su svi pripremljeni, osim mene, naravno. Ja nisam stigao pripremiti motora, nisam im neku volju previše da slažem, pa sam došao gledati bodri dečki. Uvijek 600 kubika, evo desilo se prijatelji, nažalost, ne znam koji put da nije završio prvi, a imao je najbrže vrijeme i sve, takav pek da meni suza išle na oči. Šta reći? U hiljadu, standardna situacija, nervo nema konkurencije izgleda, niko drugi ne može stići, moj prijatelj Lampini neće vozit, ja nisam vozio i ispalo je takav ispalo. I odmah to više nije to. Pa. Ne, i ljudi tu svi su žalosni, tužni i svi bi htjeli da vozimo, a ja mislim da više nema smisla. Godinama iste rezultate smo imali, kad ja vozim. Da. Ne znam šta bi rekao više, Moto 30. Još pričaj na malo. Pa malo ništa, u 300 klasi Karlo, nema šta tu. Ovo je 125, to nisam ni gledao. Ruče je bilo, šta drugo, oldtimere nisam pratio, to ne pratim. I drugo sam malo gledao iz zraka. Malo dronom snima i gledao tako. Da li znači da ćemo te negdje u nekom narednom vremenu gledati u nekom okršaju? Pa mislim da nema potrebe opet. Toliko okršaja je bilo i svaki put je bilo isti ishod. Tako da mislim stvarno da nema potrebe. Da. Šta vi kažete? Pa ja mislim ovak, moje osobno mišljenje nije bitno, da. ja mislim da si ti svoje dokazao. Dobro, tako i da treba biti čovjek gospodin i pustiti ovaj... Pa svijet je da, da i mlađi. I da ne treba, mlađi idu i, tako, i to ja je to. Ja njima sidam kapu, oni danas voze možda i brže vrijeme od mene. Tako, i normalno da. Idu se sve brže i brže vremena, bolje tako, gume, da. Bolji motori. Ali ja tu nemam kaj reći. Da, svaka im čas, skidam kapu kako voze. I sretan sam da neko vozi i brže od mene ako treba. Nika, ja ovak, moje osobno isto mišljenje, znači ti si čovjek koji je preživio dvije teške ozljede što ja znam, tako. Plus one ostale što ja ne znam. Tako. Znači... S tim da i to dan danas imam na sebi, nismo riješili, uklonili. Da. I opet vozimo trke nekad. Da. Za gušt. Da. I zato ja kažem ovaj neokrunjeni kralj ulice, da to je nevjerovatno, znači ta kontrola... Ta ubrzanja u tim uzanim prostorima. Bez elektronike i bez onih pomagala ABS-ova, traction kontrola, uvijek je bilo sve isključeno i dan danas na motoru, što može se vidjeti na YouTube ili bilo gdje na kanalu. Da. Dok svi drugi slušamo ovdje, elektronika radi na najjači. Da, tako da, nećemo to više nećemo komentirati i želimo staviti tu završetak na tu priču, ili tako? Najbolje tako. I miru kajte. Lijepi pozdrav svima iz Moto 30 odi, i ostalima. Odi, dragi, s vama, odi. Dođi, dragi, pozdravimo sve iz Moto 30. Jesi snimal danas? Jesam, malo sam i snimio neke izraje. Moto 30 dobiti kako dobit ćete malo, danas sam pazio da dobite vi malo. Evo, pozdrav znači, za Moto 30, za današnji dan je dosta. Evo, tako to mora biti ljudi, da. Ajde. Sada vam pričamo, da. Doviđenja. Doviđenja, čao, bog. Ovo je dobro bilo. Nisam čuo kad ste govorili, znate.